Ne, taj ko vam je to rekao, taj vas laže. Ne mora književnost da bude dosadna. Književnost može da bude interesantna. A ja sam pomenuo ovde Zločin i kazna. Izvinite, Zločin i kazna je thriller. Detektivski roman. Pa mi imamo ovde inspektora koji pronicljivo navodi Raskolnikova da prizna svoj zločin. Šta je to nego, dakle, žanrovski kada definišemo mnoge klasike, kada posmatramo, naravno to su žanrovski hibridi. To je uvek teško je jedno književno delo odrediti, pripada samo toj književnoj vrsti. U stvari u književnosti kada pogledate celokupnu produkciju, malo je tih književnih dela koje se mogu jednoznačno odrediti. To su uvek dela koja mogu se podvesti pod nekoliko kategorija. Tako i sa Nenadovim knjigama. One jesu interesantni, to je kvalitet. One imaju radnju, imaju neki narativ. I ja sam rekao, to je ono što je interesantno, to je ono što drži pažnju. I kada pogledamo sve velike romane, oni imaju, naravno, mi znamo, negde 20. godina 20. veka ulazi u modu nešto što se zove roman toka svesti. Gde vi u stvari na neki način gubite radnju. Setimo se samo, ne znam, velikih dela 20. godina 20. veka i kasnije. To su oni početci romana toka svesti, Virginia Woolf, Joyce, Faulkner i tako dalje. Gde nemate radnju u onom pravom smislu. Mada ako ćemo iskreno, začetke toga imamo kod Čehova. Ta redukcija radnje ili fabule u njegovim dramama. I ono što je mojim đacima recimo dosadno, a ja pokušavam da im objasnim da nije dosadno, to je recimo Ika Vanja. I vam se dopalo delo? Joj, dosadno, ništa se ne dešava, neki tamo u Rusiji sede na nekom selu, neki profesor, njegova žena, neki Ika Vanja, i ništa se ne dešava. Nema radnje. Dakle, radnja je ono što definiše književnost. Samo, kažem, književnost prolazi kroz različite faze. I opet se vraćam na ovo današnje druženje sa gimnazijalcima, gde u stvari smo poveli neku vrstu polemike, da li ova savremena književnost, šta je karakteristika savremene književnosti na tematskom planu. Na tematskom planu nema poslednjih 2000 godina ništa novo. Ma kakvi 2000? 5000 godina. Ništa novo. I kad pogledate Epos Gilgamešu, odatle ništa nema više novo. Mi samo, da, od Biblije, mi samo recikliramo neke teme. Ono što je novo, to je forma. Kako ćemo mi da proizvedemo taj efekat začudnosti, efekat očuđavanja? Forma, a ne sadržina. Isto je. Teme, sloboda, ljubav, prijateljstvo, slava. Pogledajte Epos Gilgamešu, Ilijada, Šekspir, Dostojevski, pa i do savremenih pisaca. Evo sad, dakle, ta želja za besmrtnošću koju imamo u Epos Gilgamešu i sada smo sedeli sa direktorkom biblioteke, pa smo gledali u ovom odeljenju, ima knjige na stranim jezicima i meni je dopalo do ruku Jevgenija Vodolaskina, savremenog ruskog pisca, roman Avijatičar, koji sam ja čitao. Imamo isto taj moment, ta želja čoveka za besmrtnošću. A mi znamo, Gilgameš traži travku večnog života. Dakle, teme su iste. Samo način na koji mi pristupamo tim temama je drugačiji. Forma je drugačija. I to su nam avangardisti pokazali početkom 20. veka. Forma se menja. Nekada se menja i radikalno. I ono što ljudi ne razumeju, to je forma. Čak i ono prema čemu čitaoci imaju otpor, to je nekad prema formi. Nikada prema sadržaju. A Nenadovi romani su dobri u onom tradicionalnom smislu. Vi tu imate jednu priču u njegovim romanima koja je interesantna, koja vam drži pažnju. I to mislim da je pogotovo za mlade čitaoce koji imaju taj problem pažnje. I o tome smo danas pričali. Vi pogledajte te sadržaje koje se prezentuju danas. Koliko su oni kratki, koliko su brzi. Pogledajte te mreže, društvene mreže. Pogledajte razne sajtove. Problem je sa tom pažnjom.
kako zadržati pažnju. I zato ovo što Nenad piše njegove romane, oni su dobri jer drže pažnju. Drže pažnju pogotovo čitaocima koji nemaju previše iskustva, koji nemaju možda previše pažnje. Znate, stariji čitaoci, oni mnogo su iskusniji, što naravno je i sasvim razumljivo. Mladi čitaoci, oni počnu nešto da čitaju već posle 20 strana, 30 strana, ako vi njih niste uveli u neku radnju, da im zadržite pažnju, oni posle 20-30 strana, ako se tu ništa ne dešava, oni će tu knjigu da ostave. A kod Nenada to nije slučaj, zato što Nenad već godinama radi kao profesor, stalno je u kontaktu sa mladim ljudima i zna, susreće se i kroz taj svakodnevni rad sa mladim ljudima, zna šta je potrebno njima da im zadrži pažnju. Ove njegove knjige, kažem, i drže pažnju i ono što je još nešto, jedan kvalitet, po tom u stvari nekom narativu i radnji, Nenadova književnost bi bila negde kategorisana kao tradicionalna, ali tradicionalno u pozitivnom smislu. Dakle, on ne ide ka toj nekoj modernosti. Ne želi da bude modern po svaku cenu. Mislim, ima naš dragi profesor Milo Lompar, ima jednu knjigu Pohvala nesavremenosti. Dakle, danas je dobro nekad možda i biti nesavremen. Zašto juriti tu savremenost po svaku cenu? Zašto ja moram da imam društvenu mrežu ako ne želim? Moj izbor je da nemam. I ne smatram da sam hendikepiran time. Pritom, ja lično ne osuđujem ljude koji imaju društvene mreže, koji to koriste. Ali danas sam imao trenutak iskrenosti sa učenicima Smederevske gimnazije. Samo sam ih pitao, na vašim uređajima imate mogućnost da proverite koliko dnevno gledate u vaš telefon, koliko dnevno provedete na internetu. Jer ako provedete sat vremena, svi su se nasmejali. Zato što znaju da mnogi provode mnogo više od tih sat vremena. A onda im je Nenad rekao, tih sat vremena da ste čitali, tih sat vremena, proračunali smo, tih sat vremena je 50 knjiga godišnje. 50 knjiga godišnje pročitanih čini razliku. Kada pročitate 50 knjiga godišnje, u odnosu na ono koje kačio slike na Instagramu, to je jedna velika kvalitativna razlika koja će se tad pokazati. Ovo jeste neka pohvala s moje strane nesavremenosti. Sada, s druge strane, ono gde je Nenad modern, on koristi neke tehnike koje su prisutne u književnosti druge polovine 20. veka. Neke tehnike zbog kojih su neki bili i osuđivani od strane književne kritike. A to mislim na jedan postupak citatnosti gde Nenad ne krije ni svoje uzore u književnosti, ni postupke gde mi prepoznajemo nešto. Skoro smo bili isto na nekoj promociji, poklonili smo koleginici i da kaže, što ovo mene podsjeća, ovo je kao kod Milorada Pavića. Pa da, jeste, Nenad voli Milorada Pavića i ima zaista delova u knjizi koji podsjećaju na Pavića, koji podsjećaju na Kiša, citira Vaska Popu. Ali to je legitiman književni postupak ovde u srpskoj književnosti. Setit ćete se da je u drugoj polovini 20. veka Danilo Kiš, jedan od najvećih pisaca naših druge polovine 20. veka, bio optužen za plagiranje. A u stvari ljudi nisu shvatili. I nisu shvatili da je korišćenje te tradicije, književne tradicije, legitiman književni postupak. Dakle, ne prepisivanje. Kao što možda neki naši đaci prepisuju sa nekih sajtova. Da, ili ministri kad pišu doktorske radove, da. Ali nećemo sada o njima. Tako da, vi ne treba da se trudite da sakrijete svoje uzore. I u njegovoj književnosti to se vidi. Onaj ko čita njegovu književnost prepoznaje tu. Prepoznaje motive iz Šekspira, pa za Boga. Šta je problem koristiti neke motive koje je koristio Šekspir?
A pritom otkrićemo tajnu, Šekspir je jedan od najneoriginalnijih pisaca. Jedan od najneoriginalnijih pisaca u svetskoj književnosti. Ali je sjajan pisac. Pa šta, to je kao da optužite Tolstoja da je on sad pročitao novinski članak gde je jedna gospođa iz visokog društva bila u aferi sa mlađim oficirem i izvršila samoubistvo bacivši se pod voz. I Tolstoj je bio toliko pod utiskom tog članka da je, zahvaljujući tom članku, nastao roman koji danas svi mi volimo, koji je danas predmet velikih polemika i koji treba u životu bar 2 ili 3 puta pročitati. Prvi put ga treba pročitati kad imate 16 godina, kada još, naravno, ste mladi, niste u braku i tako dalje. A onda ga treba pročitati kad budete u godinama glavne junakinje, a treći put kažu da treba pročitati iz jedne perspektive već zrelog čoveka. Tako da imate različite perspektive. Vi kada čitate jedno delo sa 18 godina i kada čitate to delo sa 35 ili kada čitate sa 52, koliko, na primjer, imam ja, to je različita perspektiva. Ja danas kada čitam neka dela koja sam čitao sa 18, skoro sam učestvovao u jednoj radio emisiji povodom 200 godina od rođenja Dostojevskog i govorio sam o romanu Idiot. Ja taj roman sam čitao na fakultetu. I pošto nije u školskoj lektiri, nego je Braća Karamazov i Zločin i kazna, nisam čitao, pa boga mi, preko 25 godina. I onda sam uzeo da pročitam taj roman. Posle 25 godina. Kao profesor književnosti koji treba da gostuje u jednoj radijskoj emisiji. To je sasvim drugi Andrića, recimo, u Prokletoj avliji. Pa gde imate fra Petra koji priča o svojim iskustvima iz Proklete avlije, pa onda imate tamo pripovedače, tako i ovde. Imate jednu glavnu ličnost koji se zove Naum Petrović, koji je profesor, koji postiže veliki uspeh, značajnu karijeru i onda u jednom trenutku, ono što mi kažemo, izgubio je kompas. I preispituje se. I počinje da luta. A unutra imamo drugu priču o njegovom pretku. I dozvolit ćete mi, njegov predak se obreo u zatvoru Nežider za vreme Velikog rata, za vreme Prvog svjetskog rata, koji je bio logor u Mađarskoj, u Austro-Ugarskoj tadašnjoj, za Srbe. I tamo imamo jednu dijaboličnu figuru, majora Kiša, koji uživa, kao mnoge demonske figure i svetske književnosti, u tome da igra igrice sa ljudima, da se igra sa ljudima, sa zarobljenicima u tom logoru. I on naređuje dvojici zatvorenika, Poljacima, da iskopaju u tom logoru jednu rupu. I pročitat ću vam taj deo da vidite o čemu se radi. Kada su iskopali tu rupu, taj major Kiš, ta demonska figura, obraća se tim Poljacima. Lezite tu, svaku posebnu rupu. Poljacima nestade osmeh sa lica, naglo, i pogledaš se nejasnim pogledima u strahu. Kiš se i dalje blago osmehivao, baš kao i ja, ali moj osmeh je bio držan na licu nitima grča, zbunjenosti i straha. Lezite, šta čekate? Kiš je povisio ton, a u glasu se pojavi blagi odblesak one oštrine i tvrdoće, tako prepoznatljive u okruženju u kome smo se nalazili. Uplašeni Poljaci poslušaše i legoše u iskopane rupe. Zatim se Kiš, bacivši cigaru, okrenu prema meni. Izbacio je dim iz pluća, a u očima mu je i dalje titralo poverenje prema meni.
a blag osmeh se brzo povratio posle oštrih reči upućenih Poljacima. Opet prijateljski spusti svoju levu ruku na moje desno rame i stavi mi lopatu u ruke. Zatrpaj ih, reče. Bio je ljubazan, kao da mi moli za neku uslugu, a ne kao da izriče nalog za ubistvo. U tom trenutku preseklo je me nešto posle trupa. Lica Poljaka se zalediše posmatrajući nas dvojicu, a ja potpuno nespreman i zatečen prihvatih dršku lopate i tu pogledah u Kiša, ne razumejući potpuno šta očekuje od mene. Zatrpaj ih, hajde, šta čekaš? Kiš mi se opet sa malo više nestrpljenja obrati, kao da smo imali davno postignut dogovor koji ja sada izneveravam. Gledao sam ga pravo u oči sa nevericom, svestan da niti smem da ga poslušam, niti da odbijem naređenje od njega. Prelomih u trenutku. Pustio sam lopatu i ona pada ispred mojih nogu, a u stup zvuk. Ja nisam ubica. Smogao sam snage da kažem, gledajući ga pravo u oči. Nećeš, pomalo iznerviran i razočaran izgovori Kiš. Zatim se naglo okrenu Poljacima, čije su glave virile iz rupa. Okrenuo mi je leđa i reskim odsečnim tonom izgovorio. Vas dvojica, ustajte odatle. Poljaci skočiše kao gimnastičari gledajući me sa zahvalnošću i divljenjem. Kiš napravi poluokret na potpetici leve čizme i okrenu mi se polovinom svoga lica. Posmatrao sam njegov profil, koji u trenutku osvesti i podsjeti da smo Kiš i ja svetlosnim godinama udaljeni i da nemamo ništa zajedničko. Lezi u rupu, procedio je kroz zube, ne gledajući me u oči, samo trgnuši glavom u pravcu jedne od sveže iskopanih grobnica. Pogledao sam ga nejasno. U meni je pokuljalo hiljade misli. Da li je moguće da će me ubiti? Da li mu ništa ne znači naš razgovor o detinjstvu? Ne izgovarajući ni reči, zasipao sam ga pitanjima koje on, tada mi se činilo, veoma dobro čuo i shvatio. Kiš se nije ni pomerio. Samo je malo glasnije, sa istom intonacijom od malopre, a sa neznatno više nestrpljenja ponovio. Lezi. U revoltu i neverici, besan, zakoračih ka jednoj od dve rupe. Ne skidajući pogled sa Kišovog hladnog lica, koje se ni za milimetar nije promenilo. Kada sam legao, Kiš se obrati Poljacima. Zatrpavaj. Poljaci bez trunke nedoumice dohvatiše hitro lopate. Grumenje zemlje poče da zasipa moje noge, trup, a zatim i lice. Busenje se gnezdilo oko mene i preko mene, želeći da poravna rupu iz koje nikada neću izaći. Tada sam prvi put osjetio smrt. Bila je tu, legla je na mene. Miris te crnice imao je miris smrti. Pomislio sam u sebi, kako je moguće da ću umreti na tako glup način. Evo, ja sam vam pročitao samo jedan deo da bih vam ilustrovao koliko je postupak, književni postupak Nenada Gugla, ne nešto originalno, ali nešto što je dinamično. Mi ne treba da težimo, ponekad tragajući za tom originalnošću, lutamo. Treba biti, dakle, Nenad Gugl, vidite, ovo nije nešto što prvi put čujete, nešto ovako dinamično, ali to je nešto što je kvalitet, što drži pažnju, što vas tera da pročitate, što, ili to ja samo tako doživljavam, što kada čitam kažem, sada sam prekinuo ovde, jedva bih čekao da nastavim da čitam dalje. Eto, ja sa ovim završavam neke svoje impresije o književnom stvaralaštvu Nenada Gugla. Određene vrste vrhova, ali doživljava i velike padove. I to je otprilike život koji je satkan na neki način u svakodnevici svakoga od nas. Naravno, ti usponi i padovi možda nisu tako preuveličani kao u tim romanima, ali pretpostavljam da čovek može da se poistoveti sa tim junacima, nadam se zapravo da može. Sada, to je sad pitava i ne samo Andrićeva, ali ja sam imao Andrića na umu. Dakle, vi imate kod Andrića u Prokletoj avliji, vrlo dobro znate, čoveka koji gleda kroz prozor, kroz rešetke, što opet ima tu simboličnu vrednost u vezi sa slobodom, ali on gleda kroz prozor na grob, na groblje i na grob gde je sahranjen fra Petar. I sada razmišlja o njemu.
Za to vreme postoji prebrojavanje, druga dva fratra prebrojavaju neki alat koji je fra Petar ostavio za sobom. I taj mladić, gledajući kroz prozor, taj sneg koji sve polako prekriva, vidi se samo taj krst koji viri iz snega i malo ilovače, tragova te ilovače, razmišlja o fra Petru. I ide cela radnja. I on doživljava u svojim mislima sve ono što se dogodilo i što je trajalo mesecima. Ali na samom kraju romana mi shvatamo u stvari da onaj zvuk bacanja alata na onu gomilu trgne tog mladića i mi shvatamo da se sve dogodilo u njegovoj glavi za nekoliko sekundi. Da je ceo roman zapravo ta jedna sekunda. Ja sam isti postupak upotrebio, dakle glavni junak sanja, određeni san, sanja kako ide kroz pustinju, on se zove Vitale, sanja kako ide kroz pustinju i kako pada i odustaje. I on zna da je ta pustinja njegov život. U jednom trenutku vidi da mu neko prilazi, podiže pogled i vidi Hrista. I Hristos kaže, ne boj se, ja sam uz tebe. I oni kreću zajedno da hodaju. I tako hodaju i u jednom trenutku ovom Andreju ili Vitaleju, vidjet ćete, on ima dva imena, Andreju se čini u stvari da je sve lako, da je život pun smisla, jer čovek hoda pored samoga Boga. Ali u jednom trenutku on se sapletne i od tog pada u snu on se trgne i probudi se. Onda je pokušao brzo da se vrati u san i vratio se u san. Ali sad se našao na početku pustinje i pratio je tragove. I video je od onog trenutka kada je pao i kada je Hristos počeo da ga prati dva para tragova, a onda kada je drugi put pao tamo gde se probudio, odatle ide samo jedan par tragova i to su njegovi tragovi. Hristovi tragovi su se izgubili u pesku i on shvata da ga je Bog ostavio. I počinje jedno, da tako kažemo, bogohuljenje. Jer Bog nije uz čoveka kada mu je najteže. I tu se prekida. Tu se prekida priča, koja će se nastaviti u poslednjoj glavi. A vi ćete shvatiti zapravo da je on sve što se dogodilo između, to se dogodilo za nekoliko sekundi. Zašto sekunda? Naučnici u CERN-u pokušavaju da otkriju Božiju česticu. Oni tvrde, ili Higgsov bozon, možda ste čuli o tome, oni tvrde da ako otkriju česticu iz koje je sve na ovom svetu nastalo, čak i čitav univerzum, da će nauka napredovati koracima od 7 milja. Ali kao što postoji čestica od koje je sve nastalo i od koje je sve sazdano, tako postoji jedna čestica od koje je sazdan naš život. Ta čestica je sekunda. Ako mi otkrijemo značenje sekunde, jednostavno, dakle, kvalitet sekunde svake koju imamo, onda jednostavno i prosto mi ćemo uspeti da napredujemo koracima od 7 milja u našem sopstvenom životu. Treba da vam kažem da jedan od junaka u Velelepoti sekunde kaže tačnu procenu da ljudski život ne traje čak ni 3 milijarde sekundi. Jer 3 milijarde sekundi je negde oko 100 godina. Kad to kažete, shvatite da život nije tako dug. I da zapravo treba taj život ugrabiti, iskoristiti i proživeti na pravi način. Ali sa druge strane, sam naslov velelepota sekunde, za mene je lepota nešto što je povezano sa ovim svetom i sa ovim životom. A velelepota je nešto što je uzvišeno, nešto što je večno i neprolazno, nešto što ima božanski epitet ili suštinu. Dakle, u svakoj prolaznoj sekundi se nalazi večnost. U svakom čoveku se nalazi Bog. I mi u suštini, koliko god je ta sekunda prolazna, zapravo u njoj postoji, dakle, dosta toga što može da se iskoristi. To je zapravo bila ideja. Ali ja bih rekao nešto generalno o mom shvatanju književnosti, o tome smo danas pričali sa divnim đacima u Smederevskoj gimnaziji, mogu da nastavim tamo gde sam stao, jer iz toga proističe nekako i moj taj pogled na pisanje i na stvaralaštvo. Zapravo, francuski simbolisti su govorili da ovo što nas okružuje nije jedina stvarnost. Zapravo, ovo je senka prave stvarnosti. Postoji nešto što se zove apsolutna stvarnost. I to je nevidljiva stvarnost, o tome govorio i Camus kao nostalgiji za apsolutnim, ali i hrišćanstvo i sve religije govore o toj stvarnosti. Francuski simbolisti su rekli da književnost, zapravo poezija, matematika i muzika mogu do toga da nas dovedu. Sa druge strane, to je kraj jedne vertikale do koje može književnost da nas dovede, a kraj druge vertikale je dubina. Zapravo u nas, u svakog od nas je sabijeno nešto što je neverovatno.
To su srce, duh i snaga. Sve ove stvari od kojih smo mi satkani su beskonačne. One su nekako sabijene u nama, ali su one beskrajne u svom potencijalu. I knjiga, po mom mišljenju, književnost, tu se ja malo razlikujem od savremene poetike, što je pomenuo i profesor Dašić, treba da bude lopata kojom mi treba da iskopamo put do sebe. Dakle, ne samo estetski doživljaj, nego ona mora da nam koristi, kao što i Kafka rekao da mora da bude sekira koja treba da razbije zaleđeno more u nama. Dakle, jedna lopata koja treba da nas dovede do onoga što mi imamo sklupčano u nama. A šta mi imamo sklupčano? Neverovatne mehanizme koje ne koristimo uglavnom. Gledajte, imamo sistem za navigaciju, vrhunski, koji će vam uvek reći u životu kuda da idete i šta da odlučite. To je savest. Imamo mehanizam za odlučivanje, to je razum. Imamo sistem za motivaciju koji podrazumeva eliminisanje odugovlačenja, lenjosti i tako dalje, to je srce. I imamo sistem za energiju, to je snaga. Ali mi ne koristimo te mehanizme uglavnom. Zašto? Zato što se ne bavimo time. A ne bavimo se time jer nam je mozak, da tako kažem, i srce i duh su zakopani ili zatrpani nekim drugim stvarima, jer mi smo u takvom svetu živimo gde ima mnogo drugih informacija. Kada bismo mogli sve to da koristimo, ne znamo gde bi nam bile granice. Ali ako vi jednostavno nemate motivaciju, nego odugovlačite i pasivni ste, ako nemate navigaciju i ne znate koje životne odluke da donesete, ako nemate taj sistem razuma koji zna da rasuđuje, ako nemate snage, onda se pretvarate u ono što nije dostojno nikoga od nas. Jer mi smo stvoreni za nešto više. Dakle, po mom mišljenju, književnost je kramp ili lopata da se iskopa zemlja do sebe, jer mi sebe ne poznajemo. I malo pre smo pominjali, to dobro kaže Matija Bećković u jednoj svojoj pesmi, gledajte koliki je raskorak između onoga što čovek misli i onoga što jeste ili što bi želeo. Ta pesma njegova se zove Kada bih znao da bih se ponosno držao. I slušajte pesmu. Kaže, kada bih znao da bih se ponosno držao na robijama i pred sudovima, žario bih, palio i sve izdržao i sve mu se odupro golim udovima. Kada bih znao da bih sto ispod stopala sam ćušnuo i sam omču namakao, večnosti bi se moja duša dokopala i moj dželat bi za mnom zaplakao. Ali bojim se da bih počeo da molim, da plačem, klečim i sve da izdajem, da bih sačuvao samo život goli, na sve da pljunem, na sve da pristajem. Ovo je jedna izuzetna pesma koja nas, da tako kažem, dovodi, ovo je u pitanju neka egzistencijalna situacija, ali svako od nas se nalazi s vremena na vreme u nekoj takvoj situaciji. Drugačije bismo se mi ponašali kada bismo znali da bismo se drugačije držali. Ne pred sudovima, nego u našoj svakodnevici. Ali problem jeste u tome što mi ne znamo da li bismo mogli ili ne bismo mogli da izdržimo jer ne poznajemo sebe, jer se ne bavimo sobom. Književnost može da nam pomogne da se bavimo sobom. On kaže, ali bojim se da bih počeo da molim. Znači, postoji jedna određena doza straha. A strah uvek proističe iz neznanja. Iz neznanja. Ako mi imamo znanje o sebi i o tome šta možemo, šta umemo i za šta smo sposobni, onda je, da tako kažem, onda bi nam taj put bio raskrčen. Ovako, s jedne strane je strah, a sa druge strane je želja da budemo hrabri. A to zavisi od toga kako vidimo sve. Ima Danilo Kiš jednu sjajnu priču, Slavno je za otadžbinu mreti, i tu je jedan glavni junak je mladić koji je učestvovao u revoluciji. On je inače aristokrata, grofovsko dete, ali učestvuje u revoluciji protiv aristokratije u 19. veku. I onda je ta revolucija propala i tog mladića su osudili na smrt. I njegova majka, grofica, došla je veče pred smrtnu presudu i rekla mu je, pošto on treba da bude izvršena smrtna presuda na trgu. A oni su imali stan koji gleda na trg. I ona mu je ovako rekla, slušaj, ja ću da odem da zamolim tog našeg prijatelja, u stvari on je jedan od glavnih tih ljudi u tom trenutku koji ga je osudio na smrt, da te pomiluje. Kada dođeš na gubilište,
ako te pomiluje, on će to da uradi pred ljudima da bi izgledao još milostivije i veće i uzvišenije, neće ti reći pre, ali ti gledaj na prozor, naš prozor, ja ću se pojaviti na prozoru. Ako budem u beloj haljini, pomilovan si. Ako budem u crnoj haljini, izvršit će na tebi smrtnu presudu. I sada on je uplašen, drhti, ima unezveren pogled i sve vreme gleda ka prozoru. U jednom trenutku pojavljuje se njegova mati u beloj haljini. I on odjednom dobija neverovatnu dozu hrabrosti. Gleda dželata pravo u oči. Dželat se uplaši, onda počne da se divi njemu. Ljudi ga gledaju, ali on je potpuno bezbrižan, jer zna da će biti pomilovan. Dželat mu stavlja omču oko vrata, on i dalje hrabar, neustrašiv i bezbrižan. A onda se izmakne tlo pod njegovim nogama i on ostane obešan. Majka sve to vreme gleda kroz prozor. Dakle, ona je htela, on nije bio pomilovan, ali ona je htela da on umre kao junak, kao heroj. I vidite, njegovo razmišljanje je proizvelo njegovo ponašanje, njegov pogled na svet, da tako kažemo. Možda funkciju ove majke koja gleda kroz prozor može da ima književnost. Kao što je rekao Andrić u tom govoru svom, kada je dobio Nobelovu nagradu, da je za njega u stvari književnost Šeherezada koja priča priče da bi odložila smrt. Ili da bi bila neustrašiva zapravo na neki način. U tom smislu je književnost jako bitna. Inače, u ovom romanu Vela lepota sekunde imamo aluziju i na Dostojevskog, ovo o čemu je pričao profesor Dačić, premijer Dačić. Dašić, to je zapravo tačno. Ja namerno otkrivam, u prvom romanu jedan junak se zove Milorad Pavić, drugi se zove Kiš, ja uzimam njihove postupke. U ovom drugom romanu ja koristim Dostojevskog, ali gledajte, ne Dostojevskog, jer Dostojevski je koristio u braći Karamazovima Novi Zavet i ona iskušenja koja je nečastivi davao Hristu u pustinji. Ja koristim tu scenu. Dakle, čovek koji je zelenaš, koji je u jednoj strašnoj noći, neću reći šta je bilo te strašne noći, ali on je zapretio tom junaku koji mu je bio dužan neku violinu, neke pare, nije ni bitno, rekao mu je, ako ne budeš prihvatio ovu kaznu, nećeš moći ni da hodaš, ni da pomeraš ruke i noge, nećeš ni jezik moći da pomeraš. Samo misli na mene, ja ću ti se osvetiti. On izriče tu kaznu i pretnju. Međutim, posle nekoliko dana, upravo tog Vitala, takva situacija, on se šlogirao i takva situacija njega zadesi po onom bumerang sistemu gde ono što mi želimo drugima, to se dogodi i nam. I on ostaje šlogiran, ne može da mrda ni rukama, ni nogama, ne može ni da govori. I onda, tako on u tom nekom stanju šloga, jedne noći vidi da čovek neki sa njegovim licem dolazi u njegovu sobu. I obraća mu se. I priča sa njim. On ne zna da li govori sa sobom ili je to neki čovek koji je zaista realan. I taj mu nudi 3 stvari. Čudo, tajnu i autoritet. To su 3 stvari koje u priči, u romanu braće Karamazovi, veliki inkvizitor nudi Hristu, a zapravo u Novom Zavetu po Evanđelju po Mateju isto nečastivi nudi Hristu. I sada, naravno, to nije prepisano, to je potpuno drugačije protumačeno. Kod mene je tajna, ta tajna se odnosi na sledeću stvar. Evo, ja ću vam kratko pročitati. On mu prvo nudi čudo da prohoda ako hoće, Vitale na to ne pristaje, a onda mu nudi to drugo, da tako kažemo, nudi mu tu tajnu i kaže mu, rekao sam ti da je druga sila tajna. Tajna koju ću ti otkriti, oslobodit će te nesigurnosti i straha. Ja sam već hteo da ti otkrijem, a sada imam i odličan razlog za to. Slušaj me dobro sad. Otkriću ti najveću mističku tajnu koja postoji. Ona oslobađa, čini da budeš radostan, srećan i bezbrižan, bez obzira na sve. Tiče se Boga. Kad je o tome reč, moram da ti kažem, čak i ja verujem u njega. I dok čitate, shvatate da ovaj koji priča je verovatno nečastiv, verovatno je sam đavo. Ali on kaže, čak i ja verujem u njega. Slušaj dobro, evo te tajne. Bog je toliko dobar i milostiv da će svima oprostiti.
Pre nego što ti objasnim, ponovit ću ti tajnu da bi je zapamtio. Tajna glasi, Bog je toliko milostiv i dobar da će svima oprostiti. Čuješ li? On će svima oprostiti bez obzira na sve. Zapamti to dobro. To je jedina istina koju treba da znaš i koja potpuno oslobađa. Na kraju će svi, baš svi, i grešnici i pravedni, čak i ja, zajedno biti u raju. Posle sudnjeg dana nebo će se otvoriti za sve, kako god da su živeli, jer Božja milost je tolika da drugačije ne može. Ona je mekša od svakog pa i najvećeg greha. Ona sve razume. Božja milost je bezgranična. Zato se slobodno opusti. Šta god uradio, bit će dobro za tebe. Ako imaš osjećaj da je sklapanje dogovora sa mnom kao da skačeš sa litice, nemoj nimalo da brineš, jer čak i da je to skok sa litice, Bog će anđelima svojim zapovediti da te sačuvaju i uzet će te na ruke da se ne spotakneš o kamen nogom svojom. Nemaš čega da se plašiš. Opasnosti ne postoje. Jer iako tako izgledaju, na kraju će svi, baš svi koji su jednom stvoreni biti spaseni ogromnom Božjom milosti. Slobodno pristani na sve. Vidite kako ovo primamljivo i lukavo zapravo. Božja milost je bezgranična, da. Ali pazite sad dokle ide ovo. Dotle da su onda je sve jedno. Ovo je misao Geteova u Faustu. Jer na kraju će biti pomilovan Faust. To je ta ideja da je Bog toliko milostiv. Ali da li je Bog toliko milostiv? Ovaj glavni junak kaže, slušao sam ga pažljivo, ipak nešto se u meni pobunilo protiv tih reči. Ako će Bog svima da oprosti, u čemu je razlika između dobra i zla? Između ubice i žrtve, silovatelja i plemenitog, tvrdice i velikodušnog. On kao da mi je pročitao tu misao. I na kraju on odgovori, Vitale mu kaže, ako je sve tako, ako ćemo na kraju svi, baš svi živeti u blaženstvu, onda je sve jedno da li sam ja trenutno nepokretan i mutav ili nisam. Ne treba mi tvoje čudo. Zapravo, poenta je što mi na prvi pogled vrlo često možemo da neku istinu ili poluistinu ili laž opravdamo i da kažemo pa to jeste tako i tako se čini. Ali poenta je da mi razvijemo nešto što se zove individualna varijacija na osnovu naučenog ili pročitanog ili na osnovu onog što smo čuli. Šta to znači? Ne prihvatamo sve zdravo za gotovo, nego koristimo svoju autentičnost, svoj kao ovaj junak, da jednostavno pronikne u samu suštinu. Ja verujem da čitanje itekako doprinosi tome i da je funkcija književnosti upravo u tome. Individualna varijacija, znači nešto moje autentično shvatanje. Ja navodim primer, recimo, kada pokušavam to đacima da objasnim. Ja ću vam reći jednu rečenicu od 6 reči, koji je izgovorio Sveti Grigorije iz Nise, kaže, čovek je ispaljena strela čeznuća, 6 reči. Ja iz ove rečenice, to je jedna misao, mogu da izvučem 6 zaključaka na osnovu svoje individualne varijacije. Evo, recimo kao primer. Dakle, čovek je ispaljena strela čeznuća. Prvi zaključak. Čovek je stvoren da leti, jer strela leti. Ne da hoda, ne da korača, ne da stoji u mestu, nego da leti. To je u stvari naš potencijal. To je recimo prvi zaključak. Drugi zaključak je, pošto se strela kreće uvek napred i naviše, da je čovekovo kretanje uvek napred i naviše. Napred znači da se kreće u horizontali. To znači da napred u svom poslu, u svojim prijateljskim odnosima, u porodičnim odnosima, to je napred. A naviše da transformiše sebe iznutra. To vam je drugi zaključak. Recimo, treći zaključak je da mora da postoji nešto za čim čeznemo, jer čovek je ispaljena strela čeznuća. Ako ne postoji nešto za čim vi čeznete, onda nemate razlog da se budite svakog jutra. Ako postoji nešto što je jako kao što je čežnja, onda vam ništa nije teško. Vi kad čeznete za nečim, imate jako čeznuće, onda nije bitno ni da li ste spavali 8 sati ili 5 i da li ste danas jeli i koliko ste radili danas. Znači, potrebno je da imamo neku čežnju. Sledeći zaključak. Da bi se strela ispalila, ona mora da se prvo povuče unazad. Znači, u ovom kretanju postoji jedan korak unazad. Ako se povučemo jedan korak unazad, to je u funkciji ispaljenja da se ide napred i naviše. Mi vrlo često nismo u stanju da napravimo korak iza i da sagledamo svoju poziciju, svoju situaciju, da napravimo strategiju kojom bismo se izvukli iz neke situacije i tako dalje.
Sledeća misao, da bi strela bila ispaljena potreban je luk koji se savija. Taj luk su naši roditelji, naši učitelji, naši prijatelji. Sledeća misao, iz iste rečenice, da mora da postoji strelac. Halil Džubran bi rekao da je Bog strelac koji nas ispaljuje uz pomoć lukova koje savija, opet kažem naših recimo roditelja ili učitelja, da bismo mi išli, ali on zna metu, zna gde treba da nas uputi. I mi smo sad od jedne misli napravili 6 zaključaka. I to je sasvim moguće kada jeste u određenoj vrsti kondicije. Ali on ne može da bude u određenoj vrsti kondicije ako vi, što bi rekli mladi, bledite na TikToku po ceo dan ili na Instagramu, ili na kablovskoj televiziji ili na internetu. Što ne znači da to treba da eliminišemo skroz. U redu, ali koliko se mi bavimo razvojem svoga uma. Postoji jedna misao koju sam danas rekao đacima i ona je, po mom mišljenju, tačna. Nije stvar u tome koliko knjiga košta, stvar je u tome koliko tebe košta da je ne pročitaš. Znači, svaka knjiga je na neki način prilika, ali ja bih rekao da i svaki čovek prilika. Mi to izubijani iskustvom ne vidimo, vrlo često, ali kaže Ivan V. Lalić, sam si pitanju nečijem odgovor. Znači, ja sam odgovor na nečiji problem. Ali i ti si odgovor na nečiji problem. Sam si pitanju nečijem odgovor. I zapravo mi vrlo često propuštamo rešenja naših problema koje nam donose drugi ljudi jer se ne bavimo njima. Ili propuštamo rešenje problema jer se ne bavimo knjigom koja može da nam donese rešenje. Ne bavimo se time. I onda gubimo stvari. Imate jednu sjajnu pesmu Bertolda Brehta, koju i profesor Dašić baš voli, to znam. Evo kakva je pesma, kaže: izgubio si dragocenog čoveka. Što je otišao od tebe, to još nije dokaz da nije dragocen. Priznaj, izgubio si dragocenog čoveka. Izgubio si dragocenog čoveka. Otišao je od tebe zato što služiš dobroj stvari, a on je otišao ništavnoj. A ipak priznaj, izgubio si dragocenog čoveka. Znate šta je problem? Mi često izgubimo dragocene ljude koji su dragoceni za nas. Izgubimo bračnog partnera, oteremo ga od sebe. Nekad izgubimo i svoje dete jer se ne bavimo njim, ili svog prijatelja i tako dalje. Ali ta dragocenost je propuštena zato što se nismo bavili time. Recimo, mi radimo svi 8 sati minimum dnevno za neku materijalnu dragocenost, koja je neophodna. Ali kad bih ja vama postavio pitanje, da li ste se vi nekada borili mesec dana, recimo mesec dana, po 8 sati dnevno za nekog čoveka? Za bračnog partnera, za svoje dete, za prijatelja. Gledajte, vi za mesec dana po 8 sati kad radite dobijete platu koju potrošite, ja je potrošim za 5 dana, ne zato što sam rasipnik, nego zato što je mala. Ali poenta je što vi ako se borite, isti taj broj energije uložite i vreme u drugog čoveka, vi dobijate čoveka za ceo život, a ne na 5 dana. Ja ne kažem, mi ne možemo da živimo bez novca. Jer život bez novca bi bio težak, ali verujte mi, život bez dragocenih ljudi koje propuštamo može da bude još teže. Problem jeste u tome što naš odnos prema drugim ljudima, ja to pokušavam kroz romane da kažem na neki svoj način, što mi ne možemo ništa da učinimo drugom čoveku, a da u isto vreme to ne učinimo i samima sebi. U romanu Umro sam u petak, ima neki tamo recept doboš torte i na kraju recepta stoji neka rečenica, to sad malo deluje ovako kao da je nespojivo, ali kaže da se svi odnosi u svetu, tako se svi odnosi u ovome svetu svode na odnos čoveka prema samom sebi. Znači, ako vi povredite drugog, vi ste zapravo povredili sebe. Ako eliminišete drugog, eliminisali ste sebe i tako dalje. I evo opet ću da pročitam pesmu Matije Bećkovića koja na dobar način o tome govori. Pesma se zove Ogledalo. Kada smo oslobodili Beograd, odvedoše nas u crkvu Ružicu da se pričestimo, ali pop ne da pričesnu Užicu dok se ne ispovedimo. Mene upita, jesi li ubio? Jesam, rekoh. A on, vojniče, zašto si to učinio? Išao je na mene ubilac, iznakažen, zapaljene glave, ispamećen, isplažen, krvnikovim očima me gledao. Mora da sam tako i ja izgledao. Pucao sam kao u ogledalo.
Do sad sam mislio da sam ga ubio. Ali čim sam ovde ukročio, osetih da otad on živi u meni. I da je ovde u crkvi Ružici na moja usta i progovorio da se nikada ne sazna ko je koga ubio. Ko je zapravo tu koga ubio? Naravno, opet kažem, književnost preuveličava i prenaglašava situacije. Mi ne moramo nekog ubiti fizički. Ali mi možemo nekoga, znate, kažu ljudi, ja sam čuo to 100 puta, kaže, ti za mene više ne postojiš. Pa to je ubistvo. Ali koga si ti ubio? Da li smo mi toga svesni? Dakle, govorio sam o propuštenim prilikama, tu ću da završim. Mi imamo knjige kao prilike koje vrlo često ne koristimo. Razlozi su trivialni. Nemam vremena, mrzi me, ne znam šta da čitam i tako dalje. Imamo ljude koji su prilike, kojima se ne bavimo, koje propuštamo. Imamo situacije koje su prilike, pa naravno ni njih ne možemo da iskoristimo, a najteže od svega je što smo mi sami sebi velika prilika. To znači da mi imamo resurse i kad bismo mi iskoristili urođene darove, mi bismo sve prilike iskoristili. Znači mi sami sebe kao priliku ne koristimo, a nama se događaju stvari nekako vrlo precizno. Znači kad imate problem, baš će tada vam se pojavi čovek koji može da vam reši, ili knjiga koja može da vam reši, ili mogućnost da vi nešto uradite. I to kaže jedan persijski pesnik Rumi, evo tu ću završiti, on ovako kaže: Bog je pažljiv časovničar. Njegov je red toliko precizan da se sve na svetu događa u pravo vreme. Ni minutu kasnije, ni minutu prerano. I za svakoga bez izuzetaka taj sat je sasvim tačan. Svako ima vreme za ljubav i vreme za umiranje. Zapravo, mi samo ne znamo da prepoznamo da u svakom trenutku mnogo mogućnosti je ispred nas. Zato može književnost da nam pomogne i smatram da književnost ima tu funkciju, samo to treba otkriti naravno. Hvala vam puno. Gura od sebe i da čini neoprostive stvari. Kako onda on dolazi do besmrtnosti, do te teme o kojoj nam je profesor Dašić govorio, o svevremenoj temi književnosti? I kako na kraju spoznaje da je ipak Bog uz njega? Dakle, na početku romana on se kreće kroz svoj san uz Boga, zatim i bez njega. Pojavlja se u njemu sumnja i ideja da je sve praznina, da ništa nema smisla. Na kraju romana ga susrećemo u bezizlaznom položaju, on gotovo više nesposoban da živi, umire, ali spoznaje ipak, da kažem, tu svetlost i tu besmrtnost. Kako on dolazi do toga? Hvala na pitanju. Pa lepota svega jeste u tome što zapravo čovek može i u zadnjoj sekundi svoga života da se spase. Mislim, mogu da se pozovem na Novi Zavet, ali to je ovako teoretski više, da je razbojnik na krstu, koji je cijelog života pljačkao i ubijao i ko zna šta sve radio, zapravo prvi ušao u Carstvo nebesko jer se pokajao u zadnjem trenutku svoga života. To zapravo govori o toj neverovatnoj... tu je Božja milost. Nije Božja milost što će da oprosti nekom ko se nije pokajao. Potrebno je da se uloži taj napor, to preumljenje i ta metanoja, kako se to kaže, taj preokret, to pokajanje mora da se uloži. A kako je on uspeo u tome? Pa zapravo zato što je taj đavo, nečastivi, je previše bio pohlepan. On je previše njega hteo da ga i on, vidite, sa ovim ubeđivanjem, on njega 19 noći muči i obećava. On mu kaže, evo ti jedan ugovor, kaže, ugovor ti dajem. Prvi član ugovora, napiši šta god hoćeš. Šta želiš? Pazite, ja mislim da taj ugovor se nudi svakom od nas. Daj Bože da to ne saznamo, ali ja mislim da je to 100% istina. I pazite, on kaže, napiši šta hoćeš. Hoćeš da budeš najbogatiji, hoćeš da dobiješ Nobelovu nagradu, hoćeš da govoriš 20 jezika, da putuješ, šta god želiš. Evo, napiši, dobit ćeš. A rekao mu je da ugovor ima 2 člana. Kaže, a šta je drugi član? A ovaj nečastivi kaže, drugi član ja popunjam. To je ono što ima i kod Fausta, da. I onda on kaže, u redu, hoću.
On kaže, hoću, kao što bi možda i svako od nas na prvu rekao. A onda kaže, a da li ja to zaslužujem? Kaže, možda drugi u meni vide, ne znam, ovakvog čoveka, onakvog uspešnog, ali ja znam koje sam đubre, kaže on, otprilike tako, jer ja ne mogu samog sebe da slažem. To nije pošteno. I onda on odbija sve. I on je nepokretan. I na kraju, kada on potpuno doživljava preokret, u tom trenutku se opet pojavljuje nečastivi koji mu se ruga i smeje mu se i kaže mu, ti si nepokretan, eto ti ga tvoj Bog. Kaže, ne možeš ni da hodaš, ti si kljakav i tako vređa ga. A on kaže, nemaš noge. A on kaže, ja imam Boga, šta će mi noge? On će da me nosi. I to je ključna rečenica kojom je on kupio večnost i tu besmrtnost, ali to nije rečenica koja je formalno izrečena. Ona dolazi iz njegovog preokreta za koje je svaki čovjek sposoban. I na kraju mi otkrivamo da ga je kroz tu pustinju Bog stvarno i nosio. Da drugim rečima imate jednu latinsku izreku, ne znam sad kako bih je na latinskom, zaboravio sam, ali kaže, radi i moli se jer Bog pomaže brzo i ne oteže. U suštini uradi ono što je do tebe pošteno i ispravno, a mi svi imamo savest i mi znamo šta je ispravno i nemamo šta da brinemo, pomoć će doći brzo. Problem je u tome što mi smo sposobni za to malo, to nije mnogo, ali vrlo često, ne znam sad, to je taj problem i to prokletstvo naše slobode ili lepota naše slobode da možemo da biramo i drugačiji put. Ali sve vreme ta književnost i pisanje, sve to pokušaj jednog ubeđivanja iz sebe, a ne samo, mislim, ja ovako sve kao znam, kao što čujete, ja sve u teoriji odlično znam, ali ovako u životu to ide malo teže, možete pretpostaviti, tako da je to jedan pokušaj da se, prvo ja da samom sebi nešto objasnim, a onda i da i neki drugi možda, ako neko u tome nađe i neki putokaz za sebe. Tako da bih ja bio srećan kad bi neko u tome zaista pronašao neki putokaz. Da, ja sad si me podsjetio, kada si rekao latinsku, ima i ona Svetog Siloana, drži svoju adu i ne očajavaj. Tako da to je negde slični smisao toga.